Zdravo dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo rekapitulirati prethodnu godinu na YouTube-u. Kao što možete vidjeti po naslovu, napunili smo 7 godina, odnosno ja sam napunio 7 godina boravka na YouTube-u. Tako da ako želite saznati malo više na tu temu, ostanite uz mene i uz ovaj video. Ako si još uvijek ovdje, kao i do sada, iz svih ovih prethodnih 7 godina, od srca vam se zahvaljujem na podršci, na komentarima, na divnim rečima, na svemu, na druženju, na vremenu provedeno sa mnom, na želji i volji da me gledate, pratite i učestvujete u svemu ovome što ja radim, od srca vam se zahvaljujem. I da, ovo je video gdje ćemo prosto rekapitulirati samo prethodnu godinu što se tiče YouTube-a. Neće biti dugačak video jer se nije mnogo toga dešavalo. Ajde krenemo sa brojkama, da to odmah stavimo sa strane. Znači, trenutno smo na 2380, znači 2000 recimo, zaokružimo 2400 subscribera, odnosno ja sam na 2400 subscribera, odnosno 2400 vas koji me prate, znači hvala vam od srca, ljudi moji, stvarno vam od srca se zahvaljujem, jer davno bih prestao da radim ovo što radim, da nije vas, faktički, koji me pratite i koje zanima moj sadržaj i ono što ja radim i ono što ja snimam, kako za sebe, tako i za vas. Tako se da, od srca vam se zahvaljujem. Eto, čisto poređenja radi, mislim da smo na prošle godine bili na oko 2000, da sam nešto slavio skoro 2000 subscribera, znači ja to skoro 400 subscribera, verovatno će biti do kraja ove godine, gdje je ostalo još možda neki mjesec dana, znači eto za godinu dana je došlo još vas 400 na moj kanal, odnosno se pridružilo se našoj ekipi, ili da kažem, slobodno mogu da kažem našoj male porodici. I za sve vas koji ste novi, dobrodošli i nadam se da ćete uživati koliko i svi ostali, a vama koji ste već dugo ovdje, se od srca zahvaljujem. Hvaljujem i drago mi je da ste još uvek tu uz mene sve ove godine i da, to je bilo to. Sljedeća brojka jeste naravno novčana brojka, znači sve, znate da sam ja transparentan što se svega tiče, tako da i što se tiče same zarade na YouTube-u, jer da nije vas ne bi bilo ni zarade, jel tako? Tako je. Mislim sve to lančana reakcija, jel da nemam mojih klipova i mog sadržaja, vi ne bi imali šta da gledate, tako da ne bi stvarali interakciju sa mnom i provodili sate, odnosno minute, odnosno sekunde, koliko god vremena na YouTube, gledajući moje, i tako kreirali, odnosno doprinosili zaradi mog kanala, tako da svi smo mi povezani, što kaže naš narod ko sitna srevca, tako da da, znači eto i ove godine sam zaradio, za godinu danas sam zaradio 100 dolara, odnosno oko 7000 dinara. Znam da to ne zvuči možda puno za godinu dana, ali strpljen spašen. Biće valjda i veće svote. Tako da mogu da kažem da sam za sve ukupno za svih ovih eto 6 godina koliko sam u Australiji, koliko imam moj kanal, da sam zaradio 300 dolara. Ili 400, slagaću vas sad, ne znam tačno, mislim da je 300 ili 400 dolara, znači ili će biti 21 ili 28 hiljada dinara za 6 godina. Tako da vam je jasno, potrošio sam verovatno ne 10 puta, nego 20 puta toliko, ali okej, ja uživam u ome što radim i stvarno volim i ovo je kao, već sam verovatno već ko švaba tralala, već sam 300 puta pomenuo da je ovo neki moj beg, da je ovo neka moja antistres terapija, da je ovo prosto nešto u čemu ja uživam i u čemu mi nije žao da potrošim svoje sobstveno vreme, pogotovo kada vidim rezultate i kada vidim vaše komentare i reakcije i stvarno vam se zahvaljujem, imam divnu publiku i divne pratioci i subscribere u mojoj maloj porodici, YouTube porodici. Ja ne znam, možda
dobijem, sa sve ove godine možda sam dobio eto 10 loših komentara, ovaj, odnosno negativnih, da, kad se, se sve sabere. Znači, od srca se zahvaljujem, s obzirom da muškarac radi ovo što radi, da to nije baš globalno prihvaćeno, ovaj, s obzirom na te okolnosti, ja sam prezadovoljan sa svima vama koji me prate i koji se prosto usude da komentarišu na mom kanalu. Ovaj, eto, to bi bilo to. Mislim da smo sve brojke stavili sa strane što je moglo da se stavi, jel? Što se tiče brojki. Ovaj, ono što sam ja uradio u prethodnih godina dana što se tiče mog YouTube kanala, znači kao što smo mogli da vidite, nešto sam batalio ovaj, onaj moj Halloween, 7 dana pred Halloween, zato što su ti proizvodi, ti videi imaju, verovali ili ne, na moju veliku žalost, najmanje pregleda. Tako da, očigledno, možda neki od vas zanima, ali većinu ne zanima to, tako da sam onda napravio pauzu što se tiče toga. Mislim, ja to volim da radim, tako da će vjerojatno biti jedan, dva videa i na tu temu. Ovaj, mislim da sam i uradio Halloween, za ovaj Halloween jedan, onaj gejšaš u čemu sam išao na posao. Ovaj, tako da će biti, da, definitivno, pošto ja volim to i uživam, ali da, nisam vas smarao sa puno takvih make-upova, zato što očigledno nije gledano. Ovaj, druga stvar vezana za YouTube jeste da sam ove godine, recimo, mnogo više, prošle godine sam, kao što ste mogli primetiti, i pričao sam o tome u nekom od prethodnih ovih videa, da li 6 godina ili 5 godina YouTube-a, ne znam tačno. Ovo sam pričao da sam radio, ne znam, bio je period kada sam, znači tokom COVID-a sam učio da koristim šiveću mašinu, pa sam onda nakon toga sledeće godine sam dosta radio na stilizovanju perika i eksperimentizanju što se toga tiče, a ovu godinu čini se da sam posvetio dosta šivenju. Tako da mislim da sam dosta napredovao od početka šivenja, znači kada sam počeo da učim tokom COVID-a, znači eto koliko, 2 godine, ovaj, da sam dosta napredovao što se tiče samog šivenja i pravljenja onih paterna i svega ostalog, tako da eto, ostavit ćemo možda dok razgovaramo, ću ići možda par stvarčica, ali vjerojatno svi koji me prate ovde, pratite me na Instagramu, ako ne obavezno me zapratite, link je u opisu videa. Ovaj, tamo možete vidjeti mnogo više što se tiče garderobe same nego na YouTube-u, čini mi se, zato što prosto ovdje imam ovaj kadar, a na YouTube-u mogu da, na Instagramu stavim celu figuru, tako da možda iz tog razloga, eto, najviše. Tako da, da, to je ono što sam, eto, i što sam jako ponosan na sebe, da sam uspeo da sebi dodam, recimo, u mojej karijeri, da imam još neko znanje. Tako da, da, ovo je stvarno, moram pomenuti drag, zato što je drag prosto u poslednjih par godina sastavni deo mog života i jedna izvrsna umetnička forma, zato što kao puzzle, znači bukvalno sastavlja toliko raznih sfera umetnosti u jednom. Znači, vi da bi se bavili dragom, morate biti frizer, ne morate, znači može to sve neko da radi za vas, ali mahom morate biti frizer, morate biti šminker, morate biti dizajner, morate biti IT stručnjak, morate biti glumac, morate biti igrač, morate biti plesač, morate biti kloven, znači da imate nešto od komedije, znači toliko različitih sfera umetnosti spojeno u jednu umetnost, fantastično. Znači, i ovo je prosto, zašto sam izabrao da se bavim s ovim, zato što je ovo nešto što može da pokaže sve moje talente. Znači, kao što znate da sam se bavio plesom kao klinac, kao što znate da sam se takmičio što se tiče frizura godinama, znači radim kao frizer i šminker. Ovaj, znači, šminkam u dragu, friziram u dragu, naučio sam da znači igram, naučio sam da, što se tiče glume, onako, imam par videa na ovom đavolu, kako se zove, ali ovo, prosto, interakcija sa vama je prosto deo televizijskog, recimo, nekog iskustva, tako da to, može se reći, također spada u taj neki segment. Ovaj, tako da, da, prosto, svi ti moji talenti su spakovani u jedan
jedan paket, da tako kažemo, koji obuhvata mnogo, mnogo, mnogo mojih talenata, a hvala Bogu, ima ih dosta. Tako da, eto, to sam prosto morao da pomenem. Ono što sam teo od vas jeste da vas zamolim da mi, kao i do sada, znači, od srca se zahvaljujem na svim predlozima koje ste mi do sad, i ja polako, sad znam da imam dosta videa snimljenih unapred, možda ćete morati da budete malo strpljivi da dođe do tog videa koji ste vi tražili, ali definitivno će biti. Znači, ja nijedan video koji ste mi predložili nisam preskočio, tako da će definitivno biti svi videi koji ste mi predložili, ali prosto treba vremena. I da, želim da nastavite to. Znači, želim da mi slobodno u komentarima napišete šta bi želeli da vidite, šta ne bi želeli da vidite, šta vam se dopada, šta vam se ne dopada, šta bi voleli da ima više, šta bi voleli da ima manje, šta bi... Prosto šta vas zanima, jako bih volio da čujem od vas, vaš feedback, vaše komentare, jer prosto ste vi koji gledate moj sadržaj, ja jesam taj koji pravi sadržaj, ali vi gledate, tako da želim da, iako radim dosta onoga što ja volim i što želim i u čemu uživam, želim da i vi isto tako da uživate i u sadržaju koji vama predstavljam, odnosno prenosim putem ovih medija. Plan, znam da sam u nekom od prethodnih videa, da li je to prošle godine, prepošle godine, nisam sad siguran, sam vam rekao da ću pokušati da sam video kod koleginice, youtuberke, strane, da sam video prosto ideja mi se svidela, da je radila tri videa nedeljno, da je jedan bio live, da je jedan bio drag, da je jedan bio neka recenzija ili običan šminka ili tako nešto, i meni se to jako dopalo kao ideja, i pokušao sam da krenem sa tim tipom videa na mom kanalu, međutim iziskuje puno vremena, a ja nisam neko ko se samo ovim bavi i da imam celu nedelju na raspolaganju, tako da je bilo malo previše. Mislim da sam prevelik zalogaj zagrizao, a nisam mogao da sažvađam do kraja, da tako kažemo. Tako da, s obzirom da ja radim 4 dana nedeljno kao frizer i šminker, malo mi je bilo malo vremena za toliko puno sadržaja. Tako da sam se vratio ponovo na jedan video sedmično, odnosno nedeljno, to jest sredom. I eto, i što se toga tiče, ako imate neki možda predlog, slobodno mi ostavite u komentarima. Eto, to je samo nešto što sam teo da pomenem, jer znam da sam vam rekao da će biti ovako, ali je ispalo ovako. Tako da, to bi bilo to. I ove godine sam se prijavio, bio sam ono kao treća sreća za RuPaul Drag Race, vidjet ćemo kako će to uroditi plodom. Nisam neki optimista što se toga tiče, ali eto, uvek nada postoji, dakle, nada umire posljednja, tako da se nadam da će možda proći. U svakom slučaju, ako želite da vidite možda neki od tih videa koje služe kao prijava za RuPaul Drag Race, ostavite mi u komentarima, ja ću vam i to postovati na YouTube-u. I to bi bilo to, dragi moji, što se tiče ovog današnjeg videa. Ja se svima od srca zahvaljujem koji ste sve ove godine uz mene, kao podrška, kao gledalci, kao prijatelji, kao porodica. Najbolji ste na svetu, ne bih smenjao ni za šta na svetu. Svima vama koji ste novi, dobrodošli od srca na moj kanal. I eto, možda da i u ovom videu pomenem, s obzirom da je vezano za YouTube, jeste da je moje ime Dejan, da sam ja frizer, šminker i drag kraljica, odnosno drag queen. Time se bavim, tako da dobrodošli na moj kanal. Na ovom kanalu možete videti razne recenzije proizvoda, što se tiče šminke, što se tiče kose, što se tiče kozmetike, što se tiče, ima par blogova, kuvanja, šetnji, ima svega i svačega, ali je mahom je moj YouTube zasnovan na šminkanju i sve vezano za to, ali da, imam par onako branches, što se kaže, grančica koje se rasplinjuju na razne strane, tako da malo dohvatimo se ovog, malo se dohvatimo ovog, malo se dohvatimo ovog, i tako da ima svega i svačega, za svakog po nešto, što bi se reklo, eto. To je bilo to.
Znači, hvala vam od srca još jednom na svih ovih 7 godina druženja sa mnom, podršci i komentarima i ljubavi i divnim rečima i da, mislim da ću sad prestati da blebećem i da brbljam. Ljubi vas i voli vaš Deki i vidimo se u narednom videu, a do istog I love you guys. Bye. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.